dobrodošli. Gledate najnovije izdanje emisije Any Style. Svake nedelje vodimo vas na neobična mesta, za vas biramo neobične goste i neobične oblasti kada je reč o stilu. Ovog puta pričamo o modi i vodimo vas na press konferenciju i najavu svega onoga što sledi u budućem periodu kada govorimo o Serbian Fashion Weeku, koji će se ovog puta održati u periodu od 21. do 27. aprila u Novom Sadu. Imaćete i radovne izveštaje sa ovog događaja ukoliko ostanete uz Any Style. Pogledajte samo malu najavu svega onoga što nas očekuje je u aprilu. U hotelu premijer Aqua održana je konferencija za novinare povodom internacionalnog festivala modi i dizajna Serbia Fashion Week, koja će ove godine ugostiti više od 50 svetskih i domaćih modnih dizajnera u periodu od 21. do 27. aprila u Master centru Novosadskog sajma. Emisija Any Style kao jedan od medijskih pokrovitelja zabeležit će najbolje segmente i najinteresantnije predstavnike. U momentu kada sam se ja već malo i umorila posle 20 godina bavljenja modom, jednostavno moji prijatelji iz Pariza su mi rekli da je formiran ovaj Evropski modni savet i da prosto mi preporučili i Evropskom savetu mene i meni Evropski modni savet da uđemo u sve ovo. Prosto je bio pogodan moment, ja sam pitala šta to znači, oni su mi objasnili i ja sam prihvatila. Inače, redovna procedura da znate kako ide. Evropski modni savet zatraži od vlade određene zemlje preporuku ko će da predstavlja tu zemlju u Evropskom modnom savetu. Ovde je išlo malo drugačije jer je išlo preko krugova, modnih krugova Pariza, pa im je moj CV bio dosta zanimljiv i jednostavno su podržali da ne moraju preko vlade naše zemlje nego direktno. Tako da je, eto, ničim izazvana Nacionalna komora za modu Srbije sa sedištem u Novom Sadu. I to je potpuni kuriozitet jer su sve nacionalne komore svih zemalja članica u glavnim gradovima tih zemalja. 15 godina rada u Srbiji ne bih mogao da kažem da je išla toliko glatko, pogotovo što je za mene bilo prvo iskustvo da ta revija nije bila kao neka eto, poluzabavnog karaktera, ali to je ono što jeste druga priča, da kod nas ni ne mogu da se održavaju revije tokom dana, kako jeste to u svetu iz razloga što moda jeste biznis, a ne zabava, i da ljudi koji dolaze, dolaze da bi videli to nešto iz mnogo drugih razloga, a ne samo da bi se oni reklamirali u prvim, drugim redovima. Ono što je fenomenalno u celoj ovoj priči, to je što, evo, znači, ja sam kreator koji izlaže, boga mi, od 98. godine, znači, prošao sam mnogo toga i mnogo manifestacija i samostalnog rada i revija, znači, ovo je ipak jedan potpuno drugi nivo. Taj drugi nivo koji se ogleda u tome da, kažemo, mi dizajneri možemo da vršimo jednu razmenu ideja. Znači, pre svega, kad krenemo od toga da, evo, na ovim novosadskim nedeljama mode, znači to su brojni strani dizajneri koji potpuno su nama dostupni, mi možemo pogledati njihove kolekcije, porazgovarati sa njima, mi možemo praktično razmeniti sve ono što smo od uvek želeli da znamo, da pitamo kako se moda radi u svetu i zašto su oni ovde i zašto je sve došlo kod nas, a onda s druge strane ono što se im je desilo da smo mi pokrenuli da idemo u svet i da prezentujemo svoj rad. Bila i u Belorusiji, Belarus Fashion Week Minsk, na Malti, Mercedes-Benz Fashion Week Malta i u Budimpešti na Budapest Fashion Weeku. Iskustva su stvarno neverovatna. Da. Tako da, jako je bitno da možemo stvarno, ovo su neka naša vrata u svet i što možemo da prikažemo našu zemlju, naše kvalitete i naš potencijal u svetu mode, da pokažemo svima širom Evrope, širom sveta. Jako sam se namučila da napravim karijeru u inostranstvu, to vam je već svima jasno da je to jako teško.
U Srbiji nisam uspela da je napravim, iz razno raznih razloga, ali to sad nije ni bitno. Znači, rešila sam da je lakše napolju i napolju sam uspela. Jednostavno, kada se desila ova licenca i ova nacionalna komora za modu Srbije, ja sam sebi dala reč da će ovo biti fashion week dizajner i da će biti njima na usluzi. I zaista se trudim da to tako i bude. Znači, ovo nije fashion week koji treba da zaradi pare, od čega ja treba da se obogatim i da ja uživam. Znači, ovo je fashion week koji treba da razvije naše talente, naše kreatore. Jer ja mislim da prosto u Srbiju, ako već nećemo mi izići napolje, da treba prosto dovesti mušterije koje će, zašto mi da rasipamo naše potencijalne klijente, kada oni jednostavno treba da dođu ovdje. I to je fenomenalno, da se prosto napravi jedna grupa dobrih dizajnera. Uopšte, stvarno, Srbija posjeduje odlične dizajnere. Ja sam to govorila čak i na nivou Subotice, ali nekako to je malo, ne znam, malo je ponekad bude između dizajnera, bude neke sujete. Pošto je moda nam sad dosta oskudna postala i mislim da su kineske robne kuće preuzele primat, tako da se borimo sa svim silama protiv toga, tako? Tako. Naravno, jednu godinu učestvujem na Fashion Weeku, kao i prethodnih godina. Prosto je matematika jasna, sve ono što sam izložio i prošle, preprošle godine je prodao. Ili iznajmljeno već, pošto se bavim i venčanicama i iznajmljivanjima, ne samo prodajem, tako da se ne znam kako drugima meni to isplati. Rezultati su neverovatni. Bio sam i u Beogradu na par fashion weeka i sve ostalo, nije bio takav efekat koliko ovde. Pritom što je licencirano i samim tim što je u Novom Sadu, pošto je moja kolekcija je autentična, nešto opet novosadski, vojvođanski, arhitektura, spoj muzike, klasike, različitosti na ovim podnebljima koje žive, tako da smo to sve spojili u jedno i eto, u aprilu se radujemo sa svim kolegama da predstavimo ko najbolje ume i ko što najbolje zna sad na more, sad na malo, da. Znači, finalisti ovog nacionalnog takmičenja dobijaju od Srbija Fashion Weeka, znači prvo plasirani, drugo plasirani, treće plasirani materijale za izradu svojih kolekcija. Znači, oni se takmiče sa crtežima i skicama. Znači, izabranih 10 su polufinalisti, troje, znači prvoplasiranih, imaju materijale da tu kolekciju realizuju i da se prikažu na sledećem Srbija Fashion Weeku kroz samostalne revije, a pobednik, zahvaljujući ugovoru koji smo potpisali prošle godine sa Fashion Clashom iz Holandije, predstavlja našu zemlju kao mladi talent iz naše zemlje u Holandiji. Mi sad idemo, evo baš je prekiče su bukirane aviokarte, Zorica Jadranski je pobedila prošle godine i u junu mesecu predstavlja našu zemlju, znači u Holandiji na Fashion Clashu. Nagrade na Srbija Fashion Weeku su kao neko što je bila zlatna srebrna košulja kada sam dobijala, znači čiste kao suza i ne, uopšte se ne pitam. Tako da to se odnosi i na PTDC i na EPTDC i na generalno ovaj veliki program nagrada. Tako da, eto, naše ćemo mlade da postičemo, da im pomožemo da naprave kolekcije i da, eto, naprave svoj neki put u inostranstvo, a opet Evropu da dovedemo u našu zemlju i negde moja vizija je onako, kad se probudim za 5 godina, da kažem, u jednom godišnje Novi Sad, bašta svih talenata Evrope iz oblasti modnog dizajna. Ja sam Svetlana Horvat, predsjednik Srbija Fashion Weeka. Pozdrav, veliki pozdrav za gledalce Anystyle u Srbiji i u Bosni. Sjajno druženje, jedna opuštena atmosfera, vrlo pozitivna. Rekla bih da nam tek sledi jako dobra nedelja mode, obzirom da ova energija na samom uvodnom delu onako obećava. Pa jeste, ta energija se inače osjeća uvek, jer je prosto ljudi koji rade na ovom festivalu rade to sa ljubavlju. I to se osjeća, mi volimo ovo što radimo i radimo iz stvarno zadovoljstva i onda svi oko nas nekako to odmah osjeti, pa mi je drago da ste i vi osjetili. Mislim, prosto ovo nas ne opterećuje. Ovo je posao s ljubavlju. Obzirom da nam je moda umetnost, nekako umetnici se i poklapaju što se tiče toga. Modom se bavite jako dugo. Pokrenuli ste jednu priču koja dizajnerima pre svega pruža onu moć koju su toliko dugo želeli, a to je da i novinari i oni koji dolaze na reviju govore upravo o kolekciji koju dizajneri izlažu, a ne o publici koja je bila na određenom događaju. Pa kako vam je uspelo to? Naravno, teško je. Nije to još uspelo do kraja i nije uspelo onoliko koliko bi to trebalo. Potrebna je edukacija. Znači, potrebne su godine da ljudi zaista shvate da tu dolaze, da vide kolekcije,
uvek će biti interesantnih ljudi u prvom redu, tako je i u inostranstvu, znači nije to naš izum, ali ipak koncentracija uvek jeste na kreatoru i polako se to vraća. I evo već vidimo na prošlom Fashion Weeku, nekako i naši prate te strance koji dolaze, bajere, strane novinare, vide šta, da njih zaista interesuje kolekcija i priča se puno o kolekcijama, o intervjuima i nekako to naši prate i ja se nadam da će stvarno u narednim godinama to biti osnovno i najvažnije na Fashion Weeku. I am Jean-Paul Gaultier and I am so happy to tell you hello to all my friends from Serbia for the Serbian Fashion Week. I'm Patricia Gucci and the Gucci family. I want to say hello to the Fashion Week of Serbia. Hello, it's Noémie Lenoir. I just want to say hi to my friend in Serbia Fashion Week. Mwah! Svaki Fashion Week se dešava u glavnom gradu. Ovog puta smo u Novom Sadu, što je posebno dobra vest iz razloga da nije sve centralizovano, pogotovo ne moda. Umetnost treba da bude slobodna i umetnost jeste slobodna forma ljudskog izražaja i ne treba da se centralizuje ni geografski ni bilo koji drugi način. Jako volim što je Srbija Fashion Week u Novom Sadu. Jednostavno, treba da živi umetnost u svim krajevima Srbije. Eto, u modnom smislu, u muzičkom, eto, toga ima u Novom Sadu i nekako mislim da bar pokušavamo da u Novom Sadu pružimo šansu zaista svima od samog juga do samog severa Srbije i jedino je merodavno talenat i kolekcija, koliko je kolekcija dobro urađena. And you don't have a clue. Somebody's you. Somebody's you. Tired of all the selfish things you do. Somebody's you. Somebody's you. Broj poznatih svetskih imena okuplja se na jednom mestu. Koliko je teško okupiti sve te ljude, okupiti domaće dizajnere, ovog puta preko 50 učesnika, je li tako kada govorimo o domaćoj sceni? Smejem se zato što mi je Bata Spasojević, skoro prošle nedelje smo nešto pričali, i mi kaže, bože, kako to lako kažeš, kao otišla sam u mesari i kupila kilu mesa, a pričamo o nekim dolascima, nekih ljudi. Ali zaista meni nije to toliko teško jer sam ja gradila ta prijateljstva dugi niz godina u inostranstvu i to su tako neka dobra prijateljstva da prosto su ljudi koji me i vole privatno i cene profesionalno ja njih i kad je sve ovo pokrenuto ja sam nazvala gomilu svojih prijatelja u svetu i rekla sam ljudi, mi dobili neku licencu s kojom ne znamo šta ćemo bez vas i nema da se čuje za ovo. Tako da nekako ja ih nazovem i kažem im treba mi tvoje ime. Treba mi tvoja pomoć da bi skrenuli pažnju javnosti u Srbiji, morate da dođete. Jer tek kada vi dođete, onda će srpska javnost reagovati da kaže, upa, ovi su ozbiljni. Jer to tako ide kod nas. Tako da nije mi teško, zaista mi nije teško i oni se jako rado odazivaju. Čovek koga sam malo prepomenula, koji je gotovo 30 godina vodio i stvorio kuću Jean-Paul Gaultier, Donald Potar, on je jednostavno rekao kad sam ga prvi put nazvala njegovo, prvo da krenemo od ovoga, njegovo predavanje traje, košta 50.000 eura, bilo gde da ode u svetu, on je to radio to po Evropi, on je rekao koliko god ti puta treba, ja sam tu za tebe. Znači, znam da ti je san da razviješ srpsku modu i u tom slučaju te podržati. Eto, to je negde možda reper za sve ostale i mahom su to sve prijatelji. Ja mislim da su, pa možda ako ih je par bilo koji su preko prijatelja došli, ali nije zaista problem, zato što znaju ko sam, znaju šta sam radila i jednostavno žele da podržim. I'm so happy to be here after my show and to tell you hello to all my friends from Serbia for the Serbian Fashion Week. Can I send a big kiss to my friends in Serbia? Hi to all of our friends at Fashion Week Serbia. Mwah! All best from all people in Serbia Fashion Week. Hi to my friend in Serbia Fashion Week. Mwah! Da je mnogo lakše napraviti karijeru u inostranstvu nego u Srbiji. Zašto je to tako? Mislim da se mnogo više ceni talenat u inostranstvu, da je presudan talenat u stvari.
Mi možemo biti drugari, mi možemo biti prijatelji, ali kada dođete pred komisiju Pret-a-Portea Pariz ili New York ili Washington ili daleko bilo Federaciju visoke mode, tu prijateljstvo prestaje. Tu je ono što vi vredite. Znači, sistem vrednosti je drugačiji. Kod nas je ipak još uvek i posao i umetnost na prijateljskoj osnovi. A sad ja tebe volim, pa smo mi drugari, pa sad vi ti si najbolji kreator. Znači, to tako baš ne funkcioniše na polju. Mi se družimo, odemo na večeru, na ručak, popijemo kafu, ali kakav sam kreator, mi kažu u oči, odmah direktno. Dotle ti je limit, preko toga nećeš ići. I to nema veze s prijateljstvom. U Srbiji to ipak ne funkcioniše baš tako profesionalno. Recite mi, evo, pošto je emisija Anisela emisija o stilu, kako vi doživljavate stil? Šta je za vas stil i da li mislite da se ljudi sa tim stilom ipak rode ili se on nekako nadograđuje godinama? On se nadograđuje. Znači, sigurno da jeste faktor način odrastanja. Porodicu u kojoj ste rođeni. Da li ste nešto naučili u toj porodici? To sigurno daje bazu. Ali se stil nadograđuje. Pa meni je stil način života, generalno stav prema životu. Neki od internacionalnih dizajnera koji će učestvovati su Emeric François, oficijalni član Federacije visoke mode u Parizu, Özlem Suer iz Turske, poznata po tome što je kreirala za Meg Ryan i Jennifer Lopez, Elena Antoniades, dizajnerka iz Londona koja oblači Anu Ivanović, Joan Collins, Serenu Williams i druga poznata imena. Također, najpoznatije imena domaće modne scene imaće svoje revije u okviru Nacionalne nedelje visoke mode, među kojima su Zvonko Marković, Vasilije Kovačev, Marije Šabić, Mladen Milivojević i mnogi drugi. Vasilije Kovače, fashion designer, i gledajte emisiju Any Style. Puno pozdrava! Vasilije, po starom dobrom običaju da ti poželim dobrodošlicu u emisiju Any Style. Hvala puno. Do modnog druženja mi razmenjujemo utiske, pričamo o novim kolekcijama. Ovog puta imamo sjajan povod, obzirom da je reč o samom Serbian Fashion Weeku, konferenciji za novinare i mesto gde smo se okupili da najavimo sve što će se dešavati. Upravo tako, Vrdnik, Banja, evo ja ovde posle dužeg vremena u ovom hotelu prvi put, atmosfera je fantastična, dragi ljudi koje, tako znamo se sa nekih drugih lokacija, smešteni ovdje, tako da sjajna atmosfera, super. I drago mi je što vas vidim, eto, posle kog vremena. Također nismo se dugo videli, eto, meni je posebno zadovoljstvo da sa tobom razmenim koje modno mišljenje i da, eto, najavimo svim gledalcima šta ih očekuje u budućem periodu. Da, pa evo, u budućem periodu, onako, modno proleće,
Onako jeste, evo sada što je bilo reći da se dešava u Novom Sadu, opet ono kao odakle smo svi mi, ja stvarno mislim da prosto Srbija je takva da sama lokacija dešavanja nije bitna ako smo mi dovoljno puni energije i negde inspiracije da tragamo, pa tako da li će se to nešto dešavati u Kragujevcu, u Beogradu, u Novom Sadu ili neki drugi grad, mislim da nema veze ako su pravi ljudi i ako prepoznaju emociju. Tako da eto, koliko je nekako bilo reći o onome što će se dešavati i kako kreće Serbia Fashion Week krajem aprila, toliko je to nešto malo o samim kolekcijama. Moja kolekcija je u pripremi, bit će gotova što se tiče nekih ranijih puta, sada mnogo ranije, što me raduje da bih mogao da odradim i fotografije. Inspiracija je onako veoma zanimljiva, razdragana, puno boja, puno različite teksture. U pitanju su mene karavani, stalno nekako inspirišu i negde neka putovanja. U ovom slučaju je neka, da kažem, gypsy kultura i eto, kao neki naziv kolekcije Gypsy Magic. Tako da, eto, kao za prvi put. Ljudi sa kojima radim kolekciju kažu da ovo jeste potpuno novo, potpuno drugačije i da sam onako, prosto, to njihov utisak je kreativno, nikada luđi. Kaži mi, ko ti je najveći kritičar kada radiš jednu kolekciju? Najveći kritičar? Najveći... Upravo ti? Pa da, bravo. Da, eto, mislim ono, koliko smo uspjeli da se nekako prepoznamo u komunikaciji. Poznajemo se dovoljno dugo tako. Nekako da li se to ima veze i neka astrološka kombinacija i neka moja težnja za perfekcionizmom, tako da zaista ja sebe jako izmaltretiram dok se sve to ne upakuje I ne dovede do nekog onako, da kažem, stava da sam ja zadovoljan. I to neko vreme koje prođe posle same revije. Tako da, i vrlo ciljano znam ja kada radim kolekcije koje su ciljano komercijalnije i koje prosto ne želim da budu usmerene samo kao komercijalno. Tako da prosto, ja se igram. Nekako možda sam jedan od srećnika koji ima tu slobodu da se igra modom u Srbiji. Tako je, obzirom da je moda umetnost, ona nekako pruža čoveku oni pravi izražaj modni, da izrazi sebe i da da onu svoju unutrašnjost. Pa upravo to, evo sada koliko je god bilo reći i koliko jeste moda biznis, prosto moda kao biznis ne bi mogla da postoji da ona nije u svom korenu umetnost. I prosto to moda kao umetnost jeste taj neki onako žar koji vodi da se ona pretvara, komercijalizuje, širi i postane biznis. Reci mi samo, ti si imao u okviru Serbian Fashion Weeka, tu si od samog starta, imao si svoje predstavljanje u Poljskoj, je li tako? Da, ja sam Serbian Fashion Week od nultog i zaista jako lepa iskustva. Jedno od tih iskustava je i moje putovanje u Poljskoj koje je bilo potpuno sa organizacijom Serbia Fashion Weeka i nacionalne nedelje, u stvari komore, koja je sve to isfinansirala, tako da zaista sem nekih onako sitnica u Poljskoj nisam se istrošio, da kažem. Sve je bilo na najvećem nivou organizovano. Utisci iz Poljske su fantastični. Oni zaista, ono što sam i mislio, šta je Poljska, kakva je Poljska, nije tako. Jedna veoma razvijena zemlja, jedna bogata zemlja. Zemlja koja zaista puno ulaže u modnu tekstilnu industriju. Tako da, eto, ne znam što da kažem, zaista sam prezadovoljan. Vasilije, eto, prilike da se mi družimo, tek nas očekuje sjajno modno druženje. To se i radujemo, u stvari, druženje tek počinje i naše opuštanje i neko veselje. Naravno, pa ćemo mi tek komentarisati revije, govoriti o tvojoj kolekciji, sumirati utiske, pa eto, komentarisati tvoje kolege i sve ljude koji će se predstaviti u ostalom na ovoj nedelji mod. Upravo tako, da. Najlepše ti hvala što si bio gost emisije Anista. Ođe, hvala. But it's true, somebody's you, somebody's you. You don't love me the way I need you to. Somebody's you, somebody's you.
And you do not have a clue. Somebody's you, somebody's you. Tired of all the selfish things you do. Somebody's you, somebody's you. Ja sam Zvonko Marković, a vi gledate Anytime. Zvonko, dobrodošao u emisiju Anytime. Bolje vas našao, uvek mi je veliko zadovoljstvo biti ovde kod vas. Takođe, uvek se lepo ispričamo, sada smo u celom smo svetu, raširili smo se. Dobro, sad nećemo aluzije na težinu. Dobro. Sjajan zabavan, kao i uvek. Dobro raspoloženje. Evo kako je počela sama ova konferencija za novinare i obraćanje kreatora koji će nastupiti na Serbian Fashion Weeku. Delo je jako pozitivno, pa pretpostavljam da će i sama nedelja mode biti isto tako zanimljiva. Pa ja se nadam. Znači, ono što je prelepo, znači, puno kreatora, znači preko 50 dizajnera, razmena ideja, razmena kreativnosti, drugi ljudi, sveže ideje, drugačiji pogledi na svet, to je ono što je znači potrebno svim dizajnerima da bi eto mogli prosto da nešto urade, da promene. Znači, kad pogledate stare majstore, ono kao slikare, pa oni su putovali svuda po svetu, ne bili pronašli svetlost, pronašli energiju. Eto je ono što je lepo, s jedne strane, evo, sa Serbia Fashion Weekom malo putujemo, a s druge strane, malo i svet ide ka nama, tako da ne moramo baš ni mi da idemo po celom svetu i da tražimo. Lepo je to što, eto, imamo tu šansu da na jednom mestu se okupimo svi zajedno i da, eto, malo se bavimo modom, da vidimo na drugi način na koji se drugi ljudi bave, s druge strane oni da vide kako se mi bavimo, ko zna šta već, da napravimo nove kontakte, to je fenomenalno. E sada, ti se baviš modom od 98. godine, verujem da teško neko može da te fascinira, oduševi i ostavi utisak na tebe. Kada pogledaš sada naše tržište modno, da li je ono napredovalo od perioda kada si ti počeo da se baviš modom što se tiče finansijskog dela i same postavke, ja bih rekla da idemo malo unazad. Pa, otprilike kako sam se ja pojavio u modi, to je bilo stvarno davno, tada je još počinjao Fashion Week, znači, baš onako davno. Naravno, bilo je mnogo drugačije. Moda se izmenila mnogo bitno zbog toga što, pre svega, i ova ekonomska kriza je formirala modu potpuno na drugačiji način. Materijali su se promenili, znači, u trenutku kada sam se ja pojavio, znači, ja sam imao kaput jedan na prvoj reviji koji je bio od, ne znam ni ja, 100% prvog šišanja lame, na primjer. Danas više takve materijale ne možete naći u tom izvornom obliku 100%, to je sad već sve 30-40 sa 15% sintetike. Pa to opet govori o tome koliko je kriza otišla daleko i kako, da kažemo, uglavnom taj neki običan, normalan, svedeni luksuz ne prolazi. Znači, sad je sve na nešto što je nabuđeno, prebuđeno, sve je preterivanje. Ali najbitnija stvar je u dizajnerima. Mi smo bili dizajneri koji smo pokušavali tada da učinimo nešto drugačije. Uglavnom smo bili ljudi sa akademije koji su se trudili da traže svoj izraz u modi. Trenutno, evo, vidimo da je cela moda potpuno okrenuta ka tome da vi ne znate neki put kada gledate kolekcije nekih naših vrlo mladih autora o kojih očekujete inovativnost i neku invenciju, da li vi gledate u stvari kolekciju H&M-a i Zare. Ja sto puta deci baš i pričam kada me pitaju za konsultaciju, nemoj da radiš to što već imaš u prodavnici, znači uvek moraš da uradiš nešto novo, nešto drugačije, da pokušaš da pomeriš nešto u svetu, a ne da nudiš ono što već postoji, jer sigurno to već radi neko mnogo bolje nego što ćeš ti to moći da uradiš. Tako da je to u stvari mnogo, mnogo, mnogo drugačiji princip, ali dobro, to je već valjda produkti ove krize, produkti ovog vremena, na kraju krajeva neki ljudi sa time uspeju, na primjer sad imam neka serija na HBO baš kako uspeti u Americi i onda objašnjavaju kako jedan čovjek je smislio jedne farmerke i od toga postao milioner. Ok, možda su stvarno jedne farmerke dovoljne u Americi da uspete u modi da postanete milioner, u Srbiji ili u Evropi to je nemoguće.
Tako da već praviš neku paralelu između svetske i naše scene. U svetu je sasvim normalna stvar da preko dana autori prikazuju svoje kolekcije, bajeri dolaze da gledaju šta im se dopada, uveče je after party. Kod nas je to malo obrnuto. Pa ovako, što se toga tiče, stvarno, evo, upravo sam bio na Haute Couture nedelji mode u Parizu. Znači, evo sad, krajem januara, početkom februara, znači nove kolekcije, bio sam na brojnim revijama tamo, znači naših idola, da kažemo, mladosti, tako da kad vi vidite uživo, ne znam, Gautiera, ne znam, Chakru, Elisab, ne znam, sve te neke dizajnere koji su, da kažemo, samo rezervisani do sad bili za TV i za ono prilistavanje nekih časopisa, i vidite njihove kolekcije koje se odigravaju, tipa Chanel je bio u 12 ujutru, Elisab u 14 popodne, ne znam, Chakra je uleteo u 13:30, Gautier u 14, i ono kao, ne znam, jedini je, čini mi se, Tony Ward imao reviju 21:00 i svi smo bili u fazonu, Tony je zakazao u 21, nećemo ni da idemo. Tako kao, ovo bitno smo pogledali, kao šta on misli, ko je on. Tako da, zašto je tako? Zato što jednostavno moda je tamo namenjena kupcima. Znači, to su ekipe ljudi, novinara, kupaca koji idu od revije do revije, prate šta dizajneri rade, kupuju, naručuju, zna se tačno kome je to namenjeno, dok kod nas, nažalost, moda i dalje, da kažemo, zabava kao odlazak u pozorište, samo što se ne plaća možda karta, ili ne znam, nešto tako tog tipa, odlazak u bioskop ili u neki noćni klub, kao neki program pre toga. Da će se to nekada promeniti? U Srbiji teško će se promeniti za neke dizajnere, zbog toga što većina dizajnera koji hoće da izlaze u tabloidnim novinama i da se njihove revije prepoznaju, naravno će se baviti time kako da što više ponude tabloidnog sadržaja na svojoj reviji, tako da će sigurno praviti te skandale, brinuti se ko je sedi u prvom redu, ko se s kim gleda, ko je koga ogovarao ili ne daj Bože koji se skandal desio, ne daj Bože, to je pod znacima navoda. Ali s obzirom da sam ja ipak dizajner koji se bavi dizajnom, ja se trudim da na mojim modnim revijama moda, da kažemo, garderoba bude zvezda i da je mnogo bitnije ono što ja prikazujem na reviji nego što ikad može biti bitno da li je došla neka poznata ličnost ili ne znam ni ja da li se desio neki skandal, što je onako malo šokantno. Moram priznati, evo, kada sam radio neke stvari oko moje prezentacije sada, pošto pravim neke portfolije, onako sam pregledao, googlovao sam svoje ime i onda sam bio malo šokiran, jer sam upoređivao svoje ime s jedne strane u odnosu na neke strane dizajnere koji su mi, da kažem, idoli ili kakve bi ja karijere voleo da imam u svom životu. I onda kada sam ukucao svoje ime, ja sam skapirao da postoji mnogo više mojih slika, kažem mojih slika, kažem slika mene, nego što postoje slika mojih modela, što je meni apsolutno šokantno, pošto ja sebe ne doživljam ni kao medijsku ličnost, ni kao osobu koja kao skreće pažnju, pa često citira moju mamu koja mi kaže, sine, koliko si nezanimljiv, čudi me da si uopšte poznat. Tako da, što se toga tiče, eto, a onda sam pogledao, znači, te strane dizajnera, između ostalog, mog dragog kolegu Amerika, koga pratim od njegovog početka, i kad sam video da možeš pronaći njegovih 2-3 fotografije i to je sve. I onda sam shvatio onako da način na koji sam ja prezentovan, da kažemo u tom nekom metru, nije način na koji bi ja voleo da budem prezentovan. I ko zna, eto, vidjet ću malo da poradim više i na tim stvarima, ali eto, to je ono što je situacija kako je ovde. Znači, jednostavno, u nekom nedostatku poznatih ličnosti i medijskih zvezda, i dizajneri postaju, da kažemo, tabloidno, medijski, tako da je tu stvari vrlo tužno, jer ipak mi treba da se bavimo. Ili na kraju krajeva, dizajneri postaju oni koji su voljni da prodaju svoju privatnost za male pare.
kakve utiske nosiš iz Rusije? Pa ja moram priznati da sam ja oduševljen Rusijom, znači drugo tržište, drugi pogled na svet, drugi pristup modi. Moram priznati da je moja kolekcija njima bila potpuno drugačija od bilo čega što su oni ponudili. Dobio sam s jedne strane ovacije publike, s druge strane ta velika pres konferencija gde su mene vrlo lepo ispitali oko toga kome je kolekcija namenjena, šta su moji planovi u budućnosti, kome prezentujem, kome prodajem. Znači, to je stvarno bilo jedno vrlo veliko ribanje praktično. Znači, to su novinari koji su se gotovo bavili svakim modelom, zašto ste to mislili, kome ste to namenili, da li žena nosi nešto ispod, da li ide gola, da li je obučena. I to je jedan vrlo studijazan pristup mode, baš zbog toga što modi, zato što oni gledaju kako to mogu da upotrebe. I, na primjer, ono što je fenomenalno posle revije, ja sam čak dobio, znači, određene njihove blogove gde su žene koristile moju garderobu kao predlog sa revije, šta bi trebalo da se nosi uz to, s čim da se skombinuje, znači da predlažu mene kao dizajner. Posle toga su me čak pozvali za još jedno 3-4 manifestacije koje se dešavaju u Rusiji, da gostujem isto sa mojim haljinama, to je sa mojom kolekcijom. Iskren da budem, stvarno nisam mogao, ali eto, recimo, tu se već nešto dešava i meni je vrlo drago. Evo, Serbia Fashion Week će jednom godišnje uvek gostovati na St. Petersburg Fashion Weeku i evo, njihov najpoznatiji brand Fabric Fancy će sada gostovati na Serbia Fashion Weeku, što je isto tako odlično. Vidjet ćete fenomenalne materijale, fenomenalnu izradu, veliku posvećenost detaljima. Znači, njihov način izreda, ali potpuno dizajnerski drugačije osmišljenog od onoga što mi ovde volimo. Znači, to je jedna posvećenost dizajnu bez pitanja za cenu. Znači, to su komadi koji koštaju više hiljada evra, a da deluju potpuno jednostavno, pročišćeno, sa puno detalja. I vidjet ćete tako, eto, njihove dizajnere koji potpuno drugačije razmišljaju. Ja se zaista radujem cijeloj toj nedelji kada ćemo se mnogo više družiti, komentarisati i pričati o modi i dati gledalcima sve neophodne informacije koje ih interesuju i preneti im na pravi način sve što bude Serbian Fashion Week ponuditi. Hvala puno, bit će mi veliko zadovoljstvo da se družimo i viđamo. Naravno, mislim da će vama biti zanimljivo upoznati sve te, da kažemo, strane dizajnere, na kraju krajeva vidjeti te strane Fashion Weekove. Znate li koje meni je, na primjer, veliko zadovoljstvo bilo kad sam baš sad na Haute Couture Fashion Weeku ušao na reviju Azaroa, znači, i sreo baš prijatelje sa St. Petersburg Fashion Weeka, pa smo otprilike mi kao najgori Srbi, to jest Rusi, stajali na pisti da se ispričamo malo kako je, šta je, oni na ruskom, ja na srpskom. Naravno, svi su nas gledali i govorili, a će ovi da se nakupuju, sigurno imaju para, Rusi. Ja sam Danijela Božić, modni dizajner i pozdravljam sve gledaoce emisije Any Style. Družimo se na jedan, da kažem, neobičan način. Neobičan iz razloga što je jako opuštena atmosfera, baš u razgovoru između i kreatora i predstavnika modne scene i novinara, gde svi zajedno najavljujemo početak jedne sjajne nedelje, a reč je o Serbian Fashion Weeku. Jeste. Meni je iskreno jako velika čast da uopšte učestvujem na ovakvoj jednoj manifestaciji među ovako velikim imenima srpske modne scene. Ja kažem, ovo su po meni stvarno odabrani ljudi i kompetentni uopšte da predstavljaju i komentarišu modu u Srbiji, pa čak i svetsku neku modnu scenu. I kažem, izuzetno mi je čast da sam sa njima u nekom timu Serbia Fashion Weeka uopšte. A bukvalno za april sada spremam novu kolekciju koja je dosta onako drugačija od poslednje. To je, nemam još neko baš ime, ali ajde kažem, neka carska insignija možda, zato što sam inspirisana ornamentima srednjovekovnog srpskog kostima i puno koristim vez kao karakteristiku srpskog kostima. Puno ručnog rada, našivanje nekih kristalčića, takođe i ručnog veza.
I prosto jedva čekam da se to sve završi, da to prezentujem, da ljudi pogledaju i neki moj ugao gledanja na tu modu koju stvaram. Posebno me raduje kada čujem da ljudi iz Srbije promovišu srpstvo, obzirom da je poznato da ljudi odavde mnogo vole sve ono što nije naše, pa baš me onako prijatno iznenadi kada se neko posveti toj temi koja i treba da se promoviše, jer mi i ja smo prezenteri Srbije u ostalom. Yes. Pa ja ne znam, meni je izazov uopšte da radim svašta nešto. I volim, može da me inspiriše, ne znam, lišće, opadanje lišća ili, ne znam, priroda. Može da me inspiriše čak i neki veliki svetski dizajner. Volim izazove u tom pogledu, da se fokusiram na to nešto novo, da ne ponavljam, a opet negde da imam svoj neki pečat. Bar u nekim formama, ne znam, eto, u strukiranju, na primer, što je nešto možda karakteristično za mene, u nekim aksesuarima, šeširima, kravatama, prosto to sam negde ja i, eto, volim da eksperimentišem. I eto sad kažem, ovo će biti sasvim nešto drugačije od moje poslednje revije i eto jedva čekam sad da tu već privodim kraju polako, da se malo prave i ti neki katalozi i da to bude predstavljeno onako kako treba. Pričala sam sa vašim kolegama, evo da pitam i vas, ta neka paralela, obzirom da je Serbian Fashion Week poznati po tome što dizajneri imaju priliku da se u svetu predstave, kako je vaše iskustvo i šta vas očekuje i šta vi nosite od uspomena iz prethodnog perioda? Moje iskustvo je veličanstveno iz svake zemlje. Ja sam bila na 3 Fashion Weeka u Belorusiji, na Malti i u Budimpešti, mimo još Serbia Fashion Weeka, na kom sam isto od početka, od nultog Srbija Fashion Weeka. I na svakom Fashion Weeku imam jako dobre kontakte, ljude koji su negde prepoznali stil koji se njima dopada, koji bi želeli negde na svojoj sceni, u svojoj državi da gledaju više puta, a ne samo eto jednom, pa više nikad. Druga stvar, pošto ja se dugo godina i pre izbacivanja moje lične linije bavim modom, to je porodični biznis u pitanju i stvarno imamo mušterija isto širom Srbije i čak i iz inostranstva i volela bih naravno i tim putem da predstavim u inostranstvu ono što ja radim i prosto eto da imam i podršku tih ljudi koji žive u inostranstvu. Sada, obzirom da je emisija Any Style emisija o stilu, ja ću vas zamoliti za kraj ovog razgovora da prokomentarišete stil. Šta je za vas stil i da li mislite da se ljudi sa stilom rađaju ili se on nekako nadograđuje godinom? Pa neko se rađa, a neko se nadograđuje. Bitno je da čovek shvati kakve je konstitucije, šta je ono što iz njega zrači, šta mu priliči, šta mu ne priliči, šta najbolje, u čemu se najbolje osjeća, to najbolje može i da ponese. Ne može da oblači, ne znam, sad primjera radi neko jako neku kratku i usku haljinu, a pritom da zaista nije onako poprilično zgodan, jer to može da izgleda sasvim drugačije, može da izgleda smešno, može da izgleda vulgarno. Bitno je da čovjek prepozna u sebi ono što je, čime on može da barata najbolje i tu svoju energiju da prosto plasira još preko te garderobe. Bonjour, je suis Kenzo Takada. Bonjour à Fashion Week à Serbia. Hello, this is Betsido and hi to all of our friends at Fashion Week Serbia. Mwah! Tanti buoni saluti, cordiali saluti per Serbian Fashion Week. Nadam se da ste i ovog puta uživali uz emisiju Any Style, da su vam se dopali gosti i da vam se dopao ovaj mali uvod svega onoga što vas očekuje u okviru Serbian Fashion Weeka. Ostanite uz nas kada vas očekaju ekskluzivne najave i izveštaji sa događaja posvećenim Serbian Fashion Weeku. Budite uz Any Style.